Hoćemo da sve to što budemo radili, da radimo na naučnim principima i po naučnoj metodologiji i zato smo zamolili tim da dođe Bioprotekt da nam predstavi i da nam demonstrira rad GDV kamere. I sada ćemo jednog dobrovoljca prvo da snimimo njegovo energetsko polje i stanje organizma u celosti. On će da sedne u kozirevljevo ogledalo, gde će da provede neki 20 minuta, što je donja granica boravka za neki efekat vidljivi, merljivi. I još tri dobrovoljca koji su se javili. Onda ćemo nakon toga, na kraju predavanja, da ponovo snimimo sve četvoricu i da vidimo razliku između ovih koji su bili i koji nisu bili u ogledalu. I to će nam biti neki prvi preliminarni pokazatelj same tehnike i tehnologije, a i nekog efekta koji je ovo... Ja vas molim za malo strpljenja, znači nećemo krenuti sa predavanjem još neko vreme dok ne snimimo ove naše dobrovoljce i posle toga ćemo čuti izlaganje. Pa eto, molim vas za malo strpljenja. Đuro, jel može gospodin? Može. Ajde, prvi. Potrudili da vi vidite ovo što mi radimo, tako da će vam sigurno biti interesantnije da se upoznate sa svim elementima snimanja. Sada se vidi aura koja je snimljena i vidi se da je aura u dosta dobrom stanju, mada ima nekih mesta gde postoje neke male napukline, ali energija je fantastična, 84 džuva, što znači da je na međura puna energija i snage. Balans, što je najvažnije, balans energije unutar organizma je skoro idealan, odličan, što zato da ne može bolje, tako. Đuro bi trebao da nam je ruza. E sad, tu imamo mali problem. Šta će ogledala da urade da poboljšaju ovakvu... Ovo će sve biti vertikalno. Pazi, Đuro je već poboljšan, pošto je već bio ogledan. Da, da. Pa po ovoj situaciji, vrlo je moguće. Znači, čakri su ovde, aparat pokazuje grafički prikaz čakri, tako da ako su one male i izmeštene, to znači da je energija organizma u problemu. Ako su krupnije i više ka centru, to znači da je energija organizma u boljem stanju. Ovo je grafički prikaz čakri i kada su one ovako velike, i vi ćete vidjeti posle kako izgledaju kada je situacija problematična, znači one su vrlo sitne i sa strane razbacane, što znači da se organizam muči da balansira postojeće energetsko stanje. Očigledno kod naših Đure se organizam muči, već je skoro, da kažemo, idealan. Tako da će vam izazov sa ogledalom biti veći. Ovo je analiza kompletnog stanja, šematski i grafički prikazana. Vidimo da je stres normalan, odnosno da ulazi u uzbuđeno stanje, ulazi u stres i ulazi u high stres. Mi smo od recimo 1000 merenja koje smo imali do sada, jako malo osoba je bilo u nekom stresnom stanju. Jedna samo osoba je bila ovde u ovoj poziciji 7. To je baš ozbiljno stresno stanje. Vidjet ćete posle kako izgleda ta aura i čakra kod te osobe. Nekoliko njih je bilo u ovom, što kažu, excited, uzbuđeno stanje, možda zbog aparata, možda zbog nekih drugih okolnosti. Uglavnom se ljudi manje više kreću u ovoj normali, znači, rekao bi se, bar oni koji se snimali da nisu u stresu. Što se tiče energije, to smo već vidjeli da ona visoko pozicionirana, znači osoba koja je snimana ima visok stepen energije u sebi. Balans je odličan i takozvani balans organa isto skoro pa odličan. Odmah na zdravstvenom statusu, sam moram da vam objasnim šta znači ovo sve tako. Vidite, ko ne vidi ne bitno, ja ću reći da sva ova ovde, znači to su svi organi sa leve strane i leve strane našeg organizma, ovo je desna strana našeg organizma, tako snima i aparat. Znači prvo desnu ruku, pa onda levu ruku i na taj način dobijemo kompletnu sliku. Ovde vidimo cerebralnu zonu, čeljusti, vratnu zonu, kardiovaskularnu, apendiks, sve po cerebralu, jetru i sve organe imamo snimu. E sad, tu sad ima jedna, to je za nas, da kažem, eksperimentalna faza razumevanja svega ovoga, jer
iako sam pročitao neki par stotina stranica doktora Krotula, engleski jezik, što je meni izuzetno veliki stvar. I baš na engleski, iako znam, ne znam baš tako dobro. Tako da, ni oni neke stvari još do kraja nisu izveli u nekom smislu parametra što oni pokazuju, ali ove stvari su vrlo definisane, jasno. E sad, šta ovdje imamo? Ako posmatrate ovaj krug ovdje, unutrašnja zona, gdje je ovo ljubičasto, to je zona vrlo niske energije. Znači, kad se tu nađe nešto, navijam da se nikom ne nađe tu ništa, ali vidjet ćemo, to znači da je energija u tom delu, u tom organu, malo niska. Zatim, ova žuta zona, to je isto zona niske energije, ali ne toliko, da kažemo, opasne niske energije. I onda dolazi ono što je najinteresantnije. Dolazi zona optimalne, ova zelena, zeleni ovaj krug, optimalne energije. Onda imamo zonu povećane energije i zonu visoke energije. E sad, šta je tu interesantno? Možeš samo da se optimalni status. Šta kažu oni šta je optimalni status? Pa vidite ovaj zeleni krug ovdje u sredini. I ako bi prikaz merene osobe, to je ova narandžasta linija, koja je gotovo po pravilu ovako u nekim špicerima, da li gore ili dole, znači ako je gore višak energije, to sve nije problem, ali je idealno ako je ona što više u sredini i što više kružna. To znači da je energija našeg organizma izbalansirana. Svrha funkcionisanje organizma u tom nekom kontekstu je da organizam bude izbalansiran na energetskom informativnom nivou. Ne da ima puno energije, nego da je ta energija izbalansirana. Svakako je dobro, ako imamo puno, onda možemo, imamo s čim da balansiramo. Ako je malo, onda malo teško. Možemo sad ukasiti ovo optimalno status, što znači da merena osoba ima vrlo dobru zdravstvenu sliku što se tiče energije, skoro pa optimalno. Idemo dalje na energetske rezerve. E sad vidite, kod energetske rezerve opet imamo tu, obično budu više ovako ovih špiceva u grafikonu. I svaki ovaj detalj nam pokazuje gdje je taj, da kažemo, višak energije. E sad ovdje ima, da budu potpuno iskren, me do kraja, ovdje još neke stvari nisu jasne, tipa inner noise, to ćete vidjeti posle, to je neka, bukvalno prevodi, unutrašnja buka, ali to je zapravo unutrašnja energija kojom raspolažemo. I ono što je tim doktora Korotko utvrdio, da je inner noise, ta unutrašnja buka u tom nekom banalnom prevodu, odnosno unutrašnja energija, kako bih ja nazvao, nadam se da sam blizu. Noise se prevodi kao šum. Šum, da. Ali to je šum naše unutrašnje energije. Odnosno, količina naše unutrašnje energije koju raspolažemo da bi organizam funkcionisao, i to se vidi kod, recimo, merenja posle nekih sportskih aktivnosti, kako te stvari funkcionisaju. Dobro je, naravno, kad su ti, da kažemo, špicevi ili tako nazovem, parafraziram, u viškovima, ne bi volio da su u manjkovima, ali cela slika je vrlo dobra, tako da je bi za očekivati. Ja se nadam da ćemo posle drugog merenja, posle ogledala, imati ovdje mnogo više zaokruženiju energiju, znači izbalansirano. Možemo ići dalje, balans ne bi se upuštao ovo, ima bitnije stvari. Thank you.
sam bi se ovo zamolio domaćina da prebaci ovih malih tehničkih poteškoća sliku sa ovoga računara. Đuro. Goša? Evo tamo. Aha, on drži. Ući ti vedi sebi to. Ne, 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 samo bi se. Neću. Pozdravljam sve prisutne. Mi smo bio Protektor Tim. Ja sam Stevan Zagorjević. I trudit ćemo se da se večeras na jedan interesantan način upoznamo sa našim proizvodom bioprotektorom koji je vezan za sve ove aktivnosti koje se dešavaju u ovom divnom centru. Možemo reći da je 21. vek, vek novih tehnologija. Te nove tehnologije se primenjuju u mnogim oblastima. Jedna od oblasti je svakako savremena dijagnostička medicina. A te tehnologije slične se primenjuju i u rudarstvu, mašinstvu, pa čak i u astronomiji. Tehnologija merenja, šta je zajedničko za sve ove aparate u odnosu na prethodnu generaciju, zajedničko je to da one nemaju fizički kontakt sa uzorkom merenja. Odnosno da se merenje vrši putem frekvencija, vibracija i energija, gde je glavni komunikator, gde su glavni komunikatori elektromagnetni talasi. Još je davno rekao Nikola Tesla, jel? Ako hoćemo da razumemo univerzum, moramo da naučimo da razmišljamo o frekvencijama, vibracijama i energiji. Ovdje vidimo jednu primenjenu, da kažem, sliku iz ove tehnologije, gde se lepo vidi jedna zdrava ćelija, za razliku od one ćelije koja je obolela, i jedan od velikih stručnjaka iz tog domena je rekao, ja ću sad to da parafraziram kako bi našim rečnikom bilo razumljivo, jedna ovakva slika govori više nego 1000 reči. Zašto jedna ovakva slika govori više nego 1000 reči? Pa zato što kroz ovakvu vrstu analize mi dobijamo potpuno drugačiju, da kažem, generaciju podataka o stvarnosti koja nas okružuje. Ovdje vidimo ono što ste malo pre videli, upotrebu isto tako vrlo moderne i savremene tehnologije koja snima energiju, kompletnu energiju ljudskog organizma. I naravno tu su sistem čakri i aure, vitalni fundamenti energetskog stanja. Vidite, sada vidite kako može da izgleda recimo aura koja je sa niskom energijom, znači ona je potpuno isprekidana. Ali pre svega hoću da vam pojasnim neke stvari vezano za ljudsku energiju koja može do saznanja do koje smo došli zahvaljujući ovaj kamen. Ovo su snimci iste osobe. Snimci iste osobe, gde vidite da je aura vrlo dobra kao na većini ovih naših dobrovoljaca. Čakre nisu idealne, ali možemo reći da su dosta solidne. Dok sa druge strane imamo drastično bolju sliku nakon upotrebe bioprotektora posle par minuta. Ovdje vidite recimo osobu koja je snimana nekoliko dana je bila ta situacija, čak više od mjesec dana. Vidite kako izgledaju čakre kada je energija loša. Vidite kako izgleda grafikon energetski. Vidite tačno kojim organima nedostaje energije. Za razliku od toga vidite jednu skoro idealnu sliku gde je aura cela, puna, svetla, jaka, snažna, bez onih prekidanja sa strane, čakre gotovo idealne i ovaj health, odnosno zdravstveni status, isto tako skoro idealan. Iste osobe? Nije iste osobe. Iste osobe. Ne, potpuno različite su osobe u pitanju. E sad, ovo je ono što treba da obratite pažnju kada je u pitanju ova tehnologija i svakako energija u našem organizmu. Ovo je sad ista osoba. U razmaku od samo par sati. Što znači da se naša energija u organizmu vrlo brzo menja u zavisnosti od toga koliko se trošimo, šta radimo, kako se osjećamo, kako mislimo, šta želimo, šta kome poželimo itd. Postoje načini, znači ako se energija vrlo brzo menja, ona se transformiše, gubi ili dobija u različitosti od raznih aktivnosti. Sad ćemo vidjeti koje su to aktivnosti koje mogu da prospeše energetski sistem u našem organizmu. Vidite da tu postoje neke
aktivnosti koje moramo sami da preduzmemo, ima neke prirodne dejstva, da kažemo, i postoje neke potpuno obične stvari u našem životu i pomagači, kao što je bio protektor, a ima ih puno drugih. Šta je važno, šta je to što nam donosi znanje o energiji, vibracijama i frekvencijama? Značaj toga znanja postoji svakako u nauci, ali i u našem svakodnevnom životu. Zašto? A zato što ako naučimo da razmišljamo na taj način, onda ćemo moći da odgonetnemo razne stvari koje do tad, do sada nisu mogli da odgoneti. Jer svet, energija, frekvencija je malo drugačija od onoga sveta tvrde materije. Tako da između ostalog postoje staro pitanje šta je starije, kokoške ili jaje, odnosno šta je, da kažemo, važnije, svest ili materija. E sad, da bi mogli pravilno da shvatimo ovakve stvari, kada su u pitanju vibracije energije, mora da napravimo jedan mali napon koji se zove da prevedemo svoj način razmišljanja iz apstraktne logike, čija je podrška materialistički silogizam, do toga da naučimo da razmišljamo logikom stvarnosti, jer logika stvarnosti nas dovodi do pravilnog rasuđivanja. Logika stvarnosti znači razmišljamo baš o toj stvari koja nam je tu pred nama, koja je predmet posmatranja ili neki kontakt sa bilo čim šta imamo. Ako o toj stvari razmišljamo direktno, bez predrasuda, znači bez apstraktnog silogizma, onda ćemo vjerojatno napraviti pravilno rasuđivanje. Videli ste malo pre greške koje se, odnosno uzroke grešaka, svi ste vjerojatno gledali teniske mečeve i čuli ste tamo od komentatora kako kažu, ako ovaj teniser servira, ne znam, 75% od prvi servis, 82% od backend paralela i tako dalje, on će dobiti meč. Međutim, meč dobija onaj teniser koji pogodi pravi poen u pravom trenutku i dobije odlučujući poene, bez obzira na statistiku. Ovdje imamo vizualni prikaz jednog događaja iz od pre 150 godina, recimo u Nemačkoj, gdje je direktor njihove pošte se usprotivio uvođenju železnice. On je razmišljao, da kažemo, ovom apstraktnom logikom. I šta je on rekao? Rekao je, zašto mi uvodili sad železnicu da prevozimo, ne znam, par stotina ljudi iz tačke A u tačku B, kada sa ovim kolima koji idu možda 3-4 puta iz te iste tačke A u tačku B, ne prevezemo ni 20 ljudi. Koji je smisao toga da prevozimo par stotina ljudi kada nema za to prostora? Međutim, realna logika kaže da ovakav način transporta je mnogo jeftiniji i ljudi su se masovno počeli kretati, da ne govorimo o transportu roba. I sad imamo jednu situaciju interesantnu. Uglavnom prehrambenim proizvodima svašta nešto piše, jel? I treba to čitati, naravno, ali tu je jako puno nekakvih informacija. Pa informacija od medija, šta treba, šta valja, šta ne valja. I tu dolazimo uglavnom do dve zablude. Jedna zabluda je da hoćemo da jedemo ono što nam um kaže, znači informacije koje su primili, a ne jedemo ono što organizam kaže da nam prija. Jer ako jedemo ono što nam prija, onda je to vjerojatno bolje. Ali, druga vrsta zablude, bio sam skoro u nekom marketu i gospođa jedna uzima margarin i pita prodavačicu, hoćete li molim pročitati koliko ovaj margarin ima kalorija? E sada, to je vjerojatno bilo u svojstvu toga da bude malo manje kalorija i da, naravno, to ne izaziva preliku gojaznost. Sada opet imamo jednu logičku grešku, jel? Iskonska potreba ljudi za hranu zapravo suština potrebe za hranom, da nadomestimo dnevnu količinu energije koju smo potrošili. E sada, ako mi unosimo manje kalorija, šta će se desiti? Morat ćemo više da jedemo, znači više količinski. Tako. Ako jedemo više količinski, da li ćemo se prilagoditi sa većom količinom hrane ili sa manje kalorija? Koje je to isto? Ovdje imamo sad jednu situaciju, posmatrač saučesnik, odnosno učesnik. Mi obično smo naučeni da smo posmatrači, međutim to je greška, jer smo mi u svemu učesnici. Kao što sam ja ovdje učesnik u
funkciji nekog predavača, tako ste bili u učesnici neko mijenje manje, ne više biti. Sada ćemo uzeti jedan primjer, recimo iz Evanđelja, jednu priču koja je vrlo interesanta, gdje Isus Hrist sa svojim apostolima dolazi, ulazi u grad Jerusalim i na jedno mjesto nailazi na smoku. On kaže u tom trenutku da je baš jako gladan i prilazi toj smokvi i sve se dešava u vrijeme kada smokva inače ne rađa u nekom zimskom periodu. I on kaže, pa ova smokva nema plodnje. I smokva u tom momentu usahne potpuno. I kaže, ova smokva više neće nikad dati plod. E sad, o čemu se tu radi? Abstraktna logika bi rekla, pa taj čovjek grešio, ne zna kad smokva rađe, očigledno na prvi grešku i doveo prijatelju zabudu. Međutim, daleko od toga, to je bila jedna vrlo poučna situacija gdje je on rekao zapravo svojim apostolima da, pošto je smokva simbol mudrosti, da ta mudrost, stara mudrost, više ne daje ploda. I da ploda od te mudrosti više neće ni biti. To je nešto što mi u bioprotektorktivu zovemo stara paradigma, a mi smo na granici nove paradigme. Znači, dolazi neka nova mudrost, naspram umjesto te stare mudrosti. Već čim stara mudrost ne daje ploda, logički da dolazi nova mudrost. E sad, ovdje vidimo šta je, jeste zapravo nova mudrost u toj priči. Nova mudrost je dakle Devica Marija. Zašto Devica Marija? Pa Marija je identična u nekim krajima kao i Sofija. Sofija, to se zna da izvorno znači mudrost, a Devica, devičanska mudrost. Imamo devičansku mudrost, odnosno imamo mudrost koja još nije zrela, ali će dati ploda. Tako, sad bi se još samo vratio na neke detalje, vezano za biblijske spise, kada se tamo spominje ishrana, uglavnom se misli na spoznaje ili na učenje ili na mudrost. Znači, taj proces ide naučiti, razumjeti, biti u stvarnosti. Što znači da suština našeg životnog zahtjeva je da u sebi utvrdimo prioritete humanosti. A to ćemo napraviti tako što praktikujemo saosjećanje, razumevanje, podršku za sve one oko nas i za sve one koje poznamo i ne poznamo. To je put jednog normalnog, duhovnog, ljudskog sazrevanja. Ovdje ću malo promovišemo naš predbioprotektor, da vidite da mislimo na kućne ljubimce, jer su oni jednici malo neotporni na struju i žive u okolnostima koja nije njima prirodna i onda su oni još više ugroženi nego mi ljudi, tako da smo mi tu negdje našli svoj zadatak da pre njih zaštitimo. O tome ćemo imati malo kasnije reći, samo da vidimo da nešto njih stalo ovdje. Aha. Ima jedna interesantna stvar, sad ću vam to obrazložiti. Vidimo ovdje neke astrološke simbole. E sada, verovatno neće imati dovoljno vremena za sve to, ali ja ću biti kratak po tom pitanju. Desilo se kod jednog merenja da osoba koja ima skoro konstantno dobru energetsku situaciju, da u periodu kada je Merkur kvadrirao Mars, a Mars je energija, smo imali, vidite, to je slika skoro konstantna, i desi se jedan put ovo. Jedino je ovo moglo da utiče, bar od nama poznati faktor. Da bi, kada je to prošlo, situacija je bila drastično poboljšana. Što znači da ti aspekti astrološki moraju biti ozbiljno uzeti u razmatranje, jer je taj, da kažemo, holistički pristup i razmišljanje stvarnosti ne može da bude kompletan bez astrologije kao nauke. Ona je nekad bila kraljevska nauka i vidite da čak i u toj priči, evo sad ovo je jedan deo teksta koji kaže ravi ko sagreši, on ili roditelji, njegovi te se rodi slep. Znači, ako se neko rodio slep, a neko je sagrešio, da li on mogao da sagreši u ovom životu, a ne.
Što znači, to je jedna direktna potvrda da u evanđeljima se govori o astrologiji ili o karmi. Ovdje sve vidite razne simbole, zapravo tu hoćemo da kažemo da su razne razna vremena, razna doba, razne filozofske, religijske, da kažemo, filozofije, vrlo srovne. Vidjeli ste Om, pa Alfa i Omega, pa ste vidjeli totečku mandalu i mandalu indijsku. Vidjeli ste totečkog slona i Ganeši indijsku. I možemo samo reći da, kao što je Tesla rekao, treba da imamo dva oka, jedan za duhovni svet, jedan za materijalni svet. Tek tada će nam stvarnost biti jasnija. I nije čudo što jedno poglavlje počinje sa u početku Beše reč, a mi smo skoro jedno predavanje iz nekog, kažem, srodnog ili drugog filozofsko-religijskog milija, praktikantskog, gdje se kaže da je u početku bio zvuk. Da li je reč ili zvuk nešto drugo? Ne. Reč je logos, zakon, zvuk. E sad, ja ću nešto komplikovano reći o bioprotektoru. Da je bioprotektor multidimenzionalni obrazac prihvatanja novonastojećeg procesoringa i čemu se njegova primarna zaštitna uloga putem interpolarizacije svesti i sazrevanja transformiše u novu naučnu paradigmu. Zašto je to tako? Ja ću zamoliti mog kolegu koji je autor bioprotektora da malo više kaže o samom bioprotektoru. Dobro večer. Možemo glasnije. Može, može. Neću malo više, samo kratko, a poslije ću zamoliti gospodina Dejana Rakovića i gospođu Dino Cvetković da oni kažu njihova iskustva sa bioprotektorom. Bioprotektor originalno potiče sa istoka, Indija. Slične proizvode su pre, koliko imam informaciju, koristili pre možda 15-ak i više desetina hiljada godina, da zaštite ljudi u svojim ajurvedskim bolnicama od tih štetnih zračenja koje su već onda znali da postoje. Kada sam bio u Indiji 96. i 97. eto, sticam okolnosti, što bi rekli slučajnih, hvala Tvorcu, smo došli, dobio sam tu informaciju da će nam tamo nekada trebati puno zaštite od štetnih zračenja. 2001. godine kada sam bio na jednom seminaru gdje se pričalo, počeo se pričati o štetnim zračenjima, bilo je postavljeno pitanje kako se štititi i jedan od velikih znalaca istine na ovoj planeti je rekao, pa eto, možete da uradite nešto ovako ili ovako. I to je meni dopalo do ušiju, dopalo do svesti i rekao sam, ok, ajde, da probamo odgovorimo nešto. I tako je nastao ovaj bioprotektor. Taj oblik, materijal od koga je napravljen i taj zapis koji postoji u njemu. Nisam hteo da krenem sa prodajom sve dok nismo dobili prvi sertifikat. Prvi sertifikat smo dobili posle 2 godine ispitivanja u Institutu za preventivu i zaštitu na radu u Novom Sadu i 2005. smo dobili. Posle smo išli u Institut Bion Ljubljana, u Vancouverski institut EMC, radili smo merenje u Hipokampusu, to je jedna institucija u Budimpešti koja se bavila biorezonansom. Nažalost, ne postoji više kompanija, ali njen vlasnik Gabor Lednicki još uvijek radi biorezonansu i on je jedan od glavnih koji održava hokejaški tim mađarske reprezentacije. Posljednje merenje koje smo radili dok nismo, eto, sticajem okolnosti i hvala gospodinu Rakoviću, došli do spoznaje da postoji GDV aparat BioL. I upravo smo radili s nekim sličnim aparatom u Bratislavi i u Košicama, to je bilo 2013. i dobili smo jako dobre rezultate. Što je još reći o bioprotektoru? Mi smo razvili tri vrste bioprotektora, prostorni koji štiti u prešniku minimum 7 metara, lični koji ide od zaštite od 1,5 do 3-3,5 metra i za mobilni telefon koji se lepi na mobilni telefon i koji štiti od nekih 80 cm, možda 1 metar. Sasvim dovoljno da se zaštitimo od tog zračenja mobilnog telefona. Ono što je za bioprotektor interesantno, to je njegovo harmonijsko dejstvo. Ranije se pričalo o tome da se štitimo od štetnih zračenja. Mislim da to nije adekvatno rečeno, da se štitimo štetnih zračenja, nego možda da eventualno umanjimo
negativne efekte prekomerne izloženosti tim zračenjima. Ta zračenja su tu pa su tu. Pre nekih koliko 100-150 godina nije bilo struje, znači nije postojao taj EMR, electromagnetic radiation, postojale su podzemne vode koje će uvijek i biti tu, postojao se kosmička zračenja, većina od vas zna za Kerrieve, Schneiderove, Hartmannove, čvorove. Mi smo ispitivali dosta tih stvari, imamo jako puno ljudi koji koriste bioprotektore i koji uz dužno poštovanje, naravno svi postali zaštita. Mi stvarno nismo konkurencija nikom, niti mi smatramo da je, da je nama neka konkurencija u smislu zaštite ili harmonizacije. Koliko automobila, vrsta automobila na planeti, pa svako vozi ko, šta mu se sviđa oko ili već kako znači. Naše sada ispitivanje sa biovelom je samo potvrdilo ono na čega su mi bacili akcent, a to je harmonizaciju biopolja. I bioprotektor se pokazao kao jako dobar harmonizator. Malo kasnije ćemo reći o jednoj novoj liniji naših proizvoda, ali eto, to bi ukratko bilo o tome kako bioprotektor nastao. Jedni smo od retkih, stvarno, opet kažem, dužno poštovanje svih ostalih zaštita koji imamo stvarno sertifikate iz instituta koji se bave merenjem neionizirajućih zračenja. Imamo ih tri, plus neke druge institute koji su koriste neke druge metode, ali isto se bave ispitivanjem efekata bioprotektora. Kako? Da. Ostavit ćemo tu novu liniju možda za pred kraj. Pa ništa, Dejane, ja bih vas zamolio da eto svoje iskustva, a posle gospođu Dinu Cvetković predo. Dobrodošli. Ništa, ja ću ostati da vam bolje čujem. Ništa, hvala na pozivu. Poznajem u stvari vašu ekipu ovde već nekoliko godina, jedno dve godine. A inače, žao mi što ovde nije i Dušan Janjić, koji je inače i nas spojio, koji je svoje vremena napisao jednu knjigu dobru o štetnim zračenjima. Kad nas je upoznao, u stvari, ja sam poželao da vidim, u stvari, da li to stvarno deluje. Znači, prosto, kakve su iskustva na čoveku samom. U tom momentu znači, nije bilo načina da se to šta meri, znači, bar u našem krugu ovde. Janjić je isto nešto pokušao da meri, pa nije uspevao aparatima, pošto on inženjer, elektroničar i bavio se merenjima ceo život, mislim, dok je radio u Institutu bezbednosti kao profesor tamo. Međutim, ja sam htio da vidimo stvari kako to deluje. Pošto moja supruga tada ima neke alergijske probleme, ja kažem, dajte da probamo to i stavim taj veći prostor. Za prostor, balansiranje prostora, stavim ispod tepiha, a da supruga ne zna, u spavaćoj sobi. I posle jedno dva, tri dana, ona meni kaže, nešto mi je čudno, poboljšalo mi se ovako drastično stanje, mislim, to. Znači, više nije imala te alergijske probleme, imala je prilično velike tih dana. I ja, kažem da ti pokažem, podignem tepih i tamo, u stvari, je bio taj prostor i bio protokol. Znači, šta je on radio? Sve on je balansirao, u stvari, njen akupunkturni sistem. Znači, koji izlazi van balansa pod uticajem alergije. Uspevao je da balansira. I onda ja sam posle toga uzeo pa sam nosio i svoj lični, sam čak stavio i na mobilni telefon, tako da imam ga i na mobilnom telefonu, evo to ovako i bude malo. Nije reklama, mislim, prosto sad govorim u stvari da i o svojim iskustvima, znači to stvarno lepo radi. I sad ću reći još nešto šta smo posle jedno par meseci, kako smo to proverili, onda mi se javi Dušan Janjić, kaže, došao bi on sa još jednim svojim prijateljem koji radi takođe i radi estezijom. Znači, Dušan Janjić se bavi i radi estezijom. I taj njegov prijatelj takođe. I
oni su inženjer, samo mašinski, razliku od Dušana koji je elektroinženjer. Još došli bismo kod vas ako imate vremena za vikend. I ja kažem, pa da, zašto da ne? Da probamo da nešto izbegamo. Donesu oni tamo neke svoje aparate, Dušan donese. I donesu također te radiestezijske. Znači, tu ima L antene, koga Dušan radi, a ovaj njegov prijatelj radi sa viskom. I sad da vidimo mi u stvari da li nešto aparati i ti njihovi radiestezijski pomagali, da li oni u stvari mogu nešto raditi. I šta mi uradimo? Mislim, uzmemo mobilni telefon. Znači, mobilni telefon kažu u stvari da narušava kada se uključi i kad prinesete ruku, da narušava u stvari stanje aure. To sam ja znao još pre 15 godina, kada sam bio na jednom simpozijumu u Ljubljani, gdje su govorili u stvari o merima, kada su tamo nešto merili, sa slično u stvari ovoj GDV kameri. Imali su još jednu svoju u stvari napravu, koja je isto merila neko optičko zračenje oko tela, koja je u stvari na neki način merila manifestaciju u stvari aure. I tada sam u stvari vidio iz tih njihovih izraživanja da u stvari postoje ti harmonizatori koji u stvari praktično balansiraju štetni efekat mobilnih telefona. Znači, vi učite mobilni telefon, izađete iz balansa, uzmete te neke harmonizatore, oni vas vrate u balans, što se vidi u stvari na tim njihovim mernim uređajima. I znajući to, i tako djeluju i homeopatski preparati također. Nekad ih uzmete oralno, nego čak kad ih držite u sebe, recimo kao na nekom bisuljku i tako. I uglavnom, ja kažem, Janjić je imam prijatelj, dođite mi pa ćemo to da govorimo, da ima što, kako to deluje. I znači, uključio mobilni telefon. Znači, uključio mobilni telefon i Janjić, koji je veoma osjetljiv sa tim svojim antenama, onda napravi sljedeće vere. Znači, uzme mobilni telefon i vidi kako mobilni telefon utiče na merač elektromagnetnog polja. Pokaže se, nažalost, da u stvari merač ne može da izmeri, u stvari to je. To su subtilno, da kažem ovo. Relativno su niska zračenja. Pazite, zrači se trude da ovo budu što niža zračenja, da ne bi u stvari uticali loše na čovjeka. Znači, merni uređaj ne uspe da izmeri, da kažemo, neki ozbiljan otklon u odnosu na situaciju kada nije uključen mobilni telefon. Znači, imamo situaciju kad nije uključen, onda kad uključen, isto se izmeri, ti električni uređaji ne pokažu promjenu. Onda Janjić, i to isto uradimo, naravno, i kada stavimo sada ovaj protektor da vidimo da li će on nešto da promeni, isto aparati ništa ne pokažu. Znači, praktično aparati ne vide razliku. I Janjić onda to isto uradi sada sa L antenama. I L antene, kada se uključe mobilni telefon, znači one ne pokažu ništa. Kada se uključe mobilni telefon, pokažu u stvari veliku razrešenost njegove aure. Znači ono se otvori, veliku razrešenost. A onda kada stavi protektor preko mobilnog telefona, znači evo ga stavi na njega, na mobilni telefon, odjednom se sve vrati na normalno. Znači prosto on, njegov organizam, takav je prosto sa tim L antenama, znači je veliko u stvari detektovao promjenu. Onda uzme, to isto ponovi taj njegov prijatelj sa viskom, znači on dobije isti rezultat. Onda uzme Janjić i kaže, ajde, moja supruga sad tu bude u stanu i ajde da vidimo kakav će efekat na nju biti sa tim bioprotektorom. I uzme i izmeri stanje, odnosno sa antenama, izmeri u stvari koliko je njena aura velika. Na kom rastojanju može detektuje njenu auru. I dok nije uključen mobilni telefon, znači njena aura je imala tako nekih, da kažemo, 6-7 metara. Znači, ekstenziju
izvan granica tela. A onda joj damo mobilni telefon u ruke i pozovemo je, znači na njen broj. I Janjić ponovo, znači meri sa antenama i njena aura se drastično smanji. Znači smanji se recimo na metar dva. Prosto potpuno razbija auru, je običan telefonski poziv. Na mobilni telefon. A potom joj da i taj harmonizator, znači bioprotektor, da drži i njega zajedno sa ovom uključenom mobilnim telefonom, aura se vrati u stvari na normalno, čak bude i nešto duže, nešto više. Tako da smo vidjeli to. Znači to su bili ovako impresivni rezultati, indirektno duše preko L-antena, ali u svakom slučaju su impresivni, mislim, zato što L-antene isto pokazuju de facto neko stanje aure, naravno kod oni koji tu sposobnost imaju razvijenu. A onda se desi isto nešto interesantno, mislim, što nisam mnogo puta pričao. Ja mislim da čak tamo nismo ni pričali. Šta se desi u stvari? Ovaj prijatelj, ja pita mene, kako vi u stvari tumačite to? A ja kažem, to u stvari bioprotektor je, u stvari harmonizuje naš akupunni sistem, odnosno svakog čovjeka, i da je to u stvari njegovo delovanje, a ne nikakva zaštita, u smislu da je to neke Faradejeve kamere i tako nešto, što ne može da bude Faradejeve kamere, da će ovako mala ispravica. A on kaže ovako, kaže, ja kaže, gledam ovdje ovu gravuru i meni se čini da ovdje imaju kao dva stilizovana znaka omega grčki. A kaže, a i ovaj, u stvari stilizovani oblik je kao omega. Kaže, ako to deluje možda kao oblik, hajde da vidimo, pa da probamo kakav će efekat biti na delovanje mobilnog telefona, znači odnosno na eventualnu harmonizaciju, ako samo napišemo omega na papiru i stavimo sad umjesto ovog protektora na običan mobilni telefon, samo papir sa napisanim slovom omega. Znate šta se desilo? Taj papir je imao isti harmonizujući efekt, samo taj znak, samo simbol. Tako da vidimo u stvari praktično da ti simboli u suštini imaju vrlo duboki efekt. To nije čudno. I recimo u meditaciji kada vi meditirate neki simbol, on u stvari deluje na vašu auru. Kada recimo napravite krst, recimo u molitvi, vi u stvari delujete na vašu auru. Znači ti simboli očigledno imaju, da kažemo, duboko energetsko informacijalno djelovanje po našu auru, odnosno našu organizmu. Tako da eto, to su naše iskustva. Znači ona su u svakom slučaju vrlo pozitivna, a eto, došli smo čak i do tih nekih spoznaja da čak i simboli koji su napisani, recimo, znam također iz nekih drugih komunikacija, samo zamišljeni simboli u stvari imaju efekte praktično na stanje naše aure. Kad zamislite nešto loše, vi u stvari utičete na vašu auru, a vaša aura se u stvari razbija. Znači, kako ste misli, tako ti je živo. Dobro večer svima. Ja sam Dina Cvetković i nekako sam malo banula, malo naše druženje večeras, nisam donela nikakve predavanja, nikakve slajdove, obično svojim predavanja, ali sam nekako u posljednjem momentu uspjela da se izorganizujem i da dođem. Bavim se integrativnom medicinom nekih 20 godina, nekako me, ja mislim, Bog vrlo častio i namestio da od momenta od kako sam diplomirala i završila taj obavezni lekarski staž, završila, položila taj stručni ispit, da sam dobila priliku da počnem da radim u jednoj kompaniji koja se bavi suplementima, iskrenom, znači wellnessom, fitnessom i takvim stvarima. I onda malo po malo da sve vas to tere da poširujete delatnost, da poširujete polje interesovanja, koje ako ste prirodno radoznali tome, nigde kraja. Tako da se to malo tokom vremena oplemenilo, znači i homeopatijom, i akupunkturom, i kvantnom medicinom, daktil mikroskopijom, prosto svim onim što deluje na energiju čovjeka, što se može primeniti, što je proverljivo, što je u našem zakonu, znači legalno, što je prihvaćeno našim zakonom, a korisno je za naše zdravlje.
i što nažalost još uvek ne dobijamo u domovima zdravlja u bolnicama kroz klasičnu zapadnu medicinu, ali ispostavlja se da ljudi sve više traže pomoć van onoga što možemo da dobijemo na zdravstvenu knjižicu, prosto sami smo doveli planetu, pa i nas kao deo ove planete u situaciju da moramo da se vraćamo u prirodi i da moramo da se vraćamo nečem što je iskonsko kako bi se korigovali. Ja ne znam ko nam je, neki ljude ovde zna od ranije, znači ima tvoj kolega, profesor Rakovića znamo od ranije, sretali smo se. Ne znam ko nam je sve u slušalištu i možda kako bih trebalo da vodim ovo neko svoje izlaganje, ne znam nikoliko imam vremena čak šta se mogu da kažem, ali hajde da kažemo neke osnovne tri stvari. Ja, stalno mi bude žao što nas lekare nekada neko nije podučio malo dublje, znači neka dobra tri časa matematike i posle toga neka dobra tri časa biofizike, na medicini bili bi potpuno drugačiji lekari. Nažalost, posle nekoliko godina od mog završetka fakulteta, biofizika kao nauka i kao ispit, kao predmet je potpuno sklonjena sa medicine, što mislim da je strašna greška. Nadam se da će se to korigovati i da će prosto energetska medicina ući kao neka od zvaničnih specijalizacija. Znači, ne samo na inicijativu nas pojedinaca koje to interesuje, nego da prosto to bude zvanična specijalizacija koju organizuje sam fakultet, kao što imate hirurgiju, kao što imate kardiologiju, kao što imate bilo šta posle toga. Da malo svedemo tu neku osnovnu fiziku i da napravimo neku paralelu sa našim organizmom. Znači, naše telo je jedan otvoreni sistem i ne ponaša se sve pravolinijski, znači ne ponaša se sve linearno u našem organizmu. I šta to znači, sad ja kao lekar mnogo prizemno to pričam i mislim da je prosto deplasirajuće da ja pored vas pričam o takvim stvarima, ali hajde da kažem par rečenica i onako kako bi to ljudi mogli da ponesu vrlo, vrlo uprošeno, vrlo pojednostavljeno. Znači, naš sistem je jedan otvoren sistem gde svaki ulaz nije uvek jednak svakom izlazu, onako kako mi očekujemo u materijalnom svetu, materijalnoj dimenziji. Znači, sve je tu, ništa se ne izgubi, ali neke stvari mi još uvek ne možemo da merimo. Mi imamo nekoliko vrsta tela svojih. Znači, ono što mi u klasičnoj medicini radimo uglavnom na nekom materijalnom telu, ali tu imate i energetsko telo i duhovno telo, znači imate nekoliko sfera, nekoliko zona koje treba da podmirimo. I generalno se sve više smatra da svaki problem se začinje u našoj svesti ili se začinje u nekom našem okruženju, a rezultat kako će se to odraziti na naše telo zavisi od nivoa naše svesti, upravo ovo što je profesor Raković rekao, kakvi su nam misli, tako nam je život. Mi imamo nekoliko procesa u organizmu, znači celokupna naša energija radi dve stvari. I to su dve sučeljene stvari, to su dva procesa, to je proces adaptacije i proces očuvanja integriteta. Zašto je potrebna adaptacija? Mi smo u jednom konstantnom biofeedbacku. Znači, mi kao organizam imamo svoje različite mogućnosti da regulišemo naše telo, da samo regulišemo, i to su one aktivnosti koje su nezavisno od sistema naše svesti, od sistema naše volje. Znači, ok, kad nam je hladno, obući ćemo jakno, ali pre nego što obučemo jakno, telo počinje da skuplja kapilare, da izbacuje više tečnosti. Zašto nam se više piški kada nam je hladno, kada ozebemo? Znači, telo čuva toplotu tako što skida jedan deo telesne mase. S druge strane, počinjemo da se ježimo, počinju dlake da se kostreše. Znači, naše telo, zato što procenjuje u kontaktu sa spoljašnom sredinom da treba nešto preduzeti, počinje da preduzima i u nekom momentu to dođe i do nivoa naše svesti, pa mi se sklonimo sa promaje ili odemo u neku zavetrinu, obučemo dozatu jaknu, upalimo vatru itd. Ti procesi adaptacije su oni koji postoje 24 časa dnevno, naravno bili mi njih svesni ili ne bili. I procesi adaptacije uglavnom troše jako, jako mnogo naše fizičke snage, naše telesne energije.
i nije dobro ako telo u tim adaptacijama stalno ima visoke amplitude, znači da smo mi stalno u nekom u nekoj lošoj situaciji u odnosu na naše spoljašnje okruženje ili pak da je naša unutrašnja situacija mnogo neadekvatna, mnogo daleko od optimalnog, od fiziološkog, od poželjnog, ako telo stalno mora da pravi jaku adaptaciju. Eto, jedan primjer je kod ljudi kod kojih se pokaže klinički problem dijabetesa. Pa imate situaciju da je neko dijabetičar, znači da ima tendenciju da mu šećer skače, ali isto tako tom nekom šećer može naglo da padne i da ode u jednu veliku krizu, u jednu životnu opasnost. Možda je u nekom momentu bio preko 10, preko 14, ako kažemo da je tu do 6 neka normalna koncentracija šećera u krvi, nekih milimola po litru. Kod nekih ljudi je taj pankreas tako nestabilan da to može da padne ispod 3, ispod 2 i da čovjek upadne u neko stanje koje može da ga odnese iz ove dimenzije. I kod takvih ljudi se jako mnogo energije troši na to balansiranje i na pokušaj tela da taj pankreas i da svi ti receptori na insulin, da se sva ta hemija i fizika u telu uskladi i da se postigne neko zadovoljavajuće stanje. Drugi proces koji se također održava u našem organizmu i traje svih 24 časa, 7 dana sedmično, znači zauvek, kao što srce kuca, je proces održanja integriteta. Znači, kada bi mi dopustili da ta adaptacija beskonačno tako fluktuira, gore, dole, levo, desno, svim pravcima, svim dimenzijama, telo bi izuzetno mnogo energije trošilo, telo bi bilo sa velikim, radilo bi u nekom momentu sa minusom energije, i prosto bi to dovelo do jednog velikog iscrpljenja. Znači, drugi deo procesa, a tu i u jednom i u drugom, i u jednoj i drugoj situaciji, mi to radimo putem svih naših resursa, znači i nervnog sistema, i hormona, i svih mogućnosti telesne komunikacije, posle ću se vratiti na telesnu komunikaciju, i proces održavanja integriteta je u stvari sučeljen adaptaciji. Znači, to je u 100%, ako je adaptacija ovoliko, ako je ovo 100%, onda je integritet tu. Ako je adaptacija u 100% ovoliko, onda je integritet smanje. Znači, bilo bi dobro da oni mogu nekako da budu uprosečeni, odnosno da u datim momentima budu paralelni našim potrebama i da zadovoljavaju naše potrebe. Ako imate, recimo, suviše jake procese integriteta, telo neće moći da izvrši korekcije, to je jedna tromost u reakcijama, to je jedna prosto neadekvatna adaptilnost, mogućnost tela da se adaptira na bilo šta, na šta treba da se adaptira, i naravno tu telo opet strada na neki način. Sve ovo se postiže, znači komunikacija između ova dva sučeljena procesa se postiže jednom sinkronizacijom procesa. I smatra se da nas u nekoj školi biorezonanci, ja sam završila tu školu u Institutu Hipokampus koji je gospodin Laci spomenuo, nije Hipokampus da ne radi, ne radi njihov terapeutski deo zato što Gabor mnogo putuje, inače institut radi. Bilo je nekih onako šarmantih poređenja kako naše telo ima beskonačnu količinu energije, prosto zato što smo deo univerzuma i od toga koliko smo otvoreni i protočni, toliko ćemo moći da povučemo energije i da na neke naše procese ponekada bude energija koja bi mogla da odgovara i nekom džerdapu ako bi se sve to sabralo u nekom linearnom smeru, u neku jednačinu, a da mi toga nismo ni svesni. Znači, poenta je da svi ti naši procesi budu sinkronizovani. Zašto? Vi u jednoj ćeliji, na primjer, imate oko 7000 hemijskih reakcija koje se dešavaju paralelno svake sekunde. Zamislite kakav bi kompjuter trebao da odrađuje takve aktivnosti, zamislite kakva bi elektrana, da li će biti termo, hidro, nuklearna, kakva god, kakva elektrana bi trebala da to sve drži pod kontrolom. Znači, ti procesi kod nas moraju biti visoko sinkronizovani i ono što je u stvari, što se pokazalo kod mene, u mom radu, znači ja se sa momcima iz bioprotektora znam od početaka, znači sad možda i više od nekih desetih godina, što se kod mene pokazalo na nekoliko nivoa u radu sa ljudima, je da upravo bioprotektor povećava naš kapacitet telesni da funkcionišemo sinkronizovano, da ne imamo gubitke energije
i da u odnosu na ono što je naše životno okruženje, da sve faktore koji nas opterećuju, da li su to podzemna zračenja od podzemnih vodenih tokova, da li su to kosmička zračenja, znači gridovi, da li su to mreže koje nam dolaze iz kosmosa, koje će tu biti zauvek i bile su i pre nas i ostaće posle nas, da li su to rudna isijavanja, mislim pričamo o neionizovanim zračenjima, do onoga da li su čak to sociopatogena zračenja. Vi svi znate da kada uđete u neku prostoriju imate moment kada vam je prijatno na nekom skupu, a onda osetite kako vas negde nešto žulja i okrenete se i osetite nečiji pogled koji vam ne godi, koji vas prosto probada, koji vas buši. Pa se onda sklonite, pa onda još neki put pogledate, pa ili neki ljudi, kod nas su stare bake znali da kažu neko ima rokljive oči, ili prosto neko ima energiju koja sa nama nije u harmoniji, to ne znači da je on loš, niti da smo mi dobri, ali prosto u datom momentu mi se ne podudaramo, znači nemamo taj konformitet, znači nemamo, prosto nismo u harmoniji i ne godimo jedni drugima, ne prožimamo se na adekvatan način i nas to smeta. Znači nikada ne možemo pričati o energiji da je energija, ljudi često greše pa kažu to je dobra ili je loša energija. Energija je naprosto to što jeste, znači boja može biti plava, žuta, zelena, ne može biti dobra ili loša žuta. Može da mi se dopada žuta majica ili da mi se ne dopada, da mi godi ili ne. Ali znači energija je to što jeste i nekada može biti stimulativna, nekada može blokirajuća biti, nekada može biti čak vrlo, vrlo agresivna i biti po život opasna. Tako da, prosto malo i u izražavanjima se treba korigovati upravo zbog onog što je malo prerečeno da kakve su nam misli, takva nam je i sudbina. Dakle, da ne budemo negativni prema bilo čemu oko nas. Znači, bolje da ako je nešto problem da kažemo da je izazov, prosto to je sad jedan drugi deo, drugi deo priče. Ali kad pričamo dalje o bioprotektoru, ja imam neka tri nivoa iskustva. Možemo da pričamo o nekom direktnom nivou iskustva mene kao bilo kog čoveka koji ne mora da bude lekar, gde sam ja u nekom momentu, znači kada putujem, kada napuštam svoj krevet, kada napuštam svoje mesto gde spavam, na mene je to od uvek jako loše uticalo. I postoje mesta gde sam recimo u Turskoj sam zbog nekih predavanja relativno često boravila, to je na kilometar od aerodroma, gde su jaki relej, gde su radari i sve to, ja tamo nikada nisam spavala, ali nikada, po celu noć budem 4-5 dana, dođem izbečena kući potpuno, tamo sna nema. Tako da sam prosto naučila da kada putujem, ja nosim prostorni bioprotektor, stavim u torbu i ne vadim iz torbe da ga ne bih zaboravila. Međutim, generalno ili nosim ovaj lični, na telefonima nosim ovaj mali. I u nekom momentu sam isto tako pošla na neki put i svratila sam dole u familiju, dole moj tata iz okoline Vladišino Hana, između Hana i Vranja. I tu je bilo jedno naše detencije s familije od jedno, tad je imao možda 4,5-5 godina, znači to je veliki muškić, trebalo bi da ne piški u krevet tada. Jako vezan za mamu, sad o psihološkoj podlozi možemo da pričamo, ali to nije poenta danas. Poenta je da sam ja stavila da dete prespava sa tim bioprotektorom, da on tu noć se nije upiškio, da sam ja to ostavila dok sam ja sam otišla dalje u Makedoniju na put, pa sam im ostavila kod njih nekoliko dana dok ja putujem. Dete se nije umokravalo posle toga, oni su posle toga sebi nabavili bioprotektor, dete je prestalo da se umokrava. Od moje drugarice dete koje je bilo poveliko dete u pubertetu, žensko dete, je mesečarilo. Posle prve noći kad smo stavili bioprotektor, ona te noći nije mesečarila i više nikada nije mesečarila. Znači to može da se, to su stvari koje se dešavaju iskustveno, ne morate biti lekar, to prosto ja koristim, pa sad dala sam nekom u porodici proboje, pa se desilo fino. Druga stvar koja je malo više vezana za struku, ja radim pregled žive kapi krvi, znači u tamnom polju. To je jedna vrlo stara metoda koja je malo oplemenjena laptopom, oplemenjena je kvalitetnijom, znači kvalitetnijim uvidom u tu svežu kap krvi. Mikroskop nije na sveću kao što je bio pre 100 godina, nego ima svetlo električno napajanje. Kamera malo uveća, mikroskop ima donekle uvećanje, laptop uveća i mi tu postignemo neki 40.000 puta uvećanja te kapi. Znači ako je eritrocit 6 mikrona, ovde bude 2-3 cm. Otprilike, zavisi na koju lupu stavite, znači na mikroskopu. Možete da pratite kako kada vam dođe neko koji je jako umoran,
ko nema bilo šta što bi ga harmonizovalo, što bi stimulisalo njegov organizam da funkcioniše bolje sam sa sobom, onda naravno se to proširi na okolinu. Kada se unese bioprotektor, posle neki pola sata obično izvadim krv, nekad i sat vremena, zavisi koliko procenim da je neko umoran. To prosto nisam radila u cilju bilo kakve statistike, u bilo kakvog dokazivanja, zato što se apsolutno slažem da je statistika u cilju onoga koji ispituje nešto. Znači, statistika može da bude jedna vrlo varljiva nauka i to znamo iz svih studija velikih farmaceutskih kuća koje rade statistiku i svaki lek je najbolji i svaki je samo jedan takav i jedan drugi, a na kraju krajeva vrlo često se dese afere kod pacijenata i da ne pričam o tim stvarima. Tako da kažem, nisam radila to u cilju sad nekog statističkog dokazivanja koliko ljudi na koliko minuta. U svakom slučaju vidi se da se krv koja je bila slepljena, znači slepljena krv loše distribuira kiselnik. Kada ima loše distribucije kiselnika, prosto iako vi nadišete neku dovoljnu količinu kiselnika, vi možete, imate pravo da budete umorni, da budete depresivni, da budete konfuzni, zbunjeni, da vam se spava, da ako tad nešto pojedete, da potpuno onako kljopnete jer krv ode u stomak i tako dalje. Znači, posle nekih pola sata do sat vremena, onako kako procenim kom čovjeku šta treba, ja stavim bioprotektor da drži u ruke i obično dajem ovaj prostorni bioprotektor prosto zato što je veći. To ne znači da onaj lični ne deluje adekvatno. Ja taj veliki volim zato što radim sa puno uređaja koji imaju mnogo kablova, radim sa mnogo strujnih polja oko sebe i prosto ja taj volim da bude zbog mene. Znači da bude u mojoj blizini. Unesem ga, znači dam pacijentu da drži i posle nekih pola sata do sat vremena, dok mi razgovaramo, dok ja uzimam dalje anamnezu, dok malo komuniciramo i tako, ako izvadim ponovo krv, vidi se da se ta krv bolje kreće, vidi se da se ćelije razdvajaju, vidi se prosto da se čovjek približava nekom fiziološkom izgledu te krvi, onako kako je bilo povoljnije. Treći nivo nekog mog rada je vezan za biorezonantnu medicinu, znači imam aparat koji radi biorezonantno testiranje, imam nekoliko terapeutskih aparata, ove što radi testiranje također radi i terapiju. Sad ne znam koliko imamo ljudi u ovom našem druženju koji se bave biorezonancom, znači taj aparat radi sa spolješnim signalom, znači ono što je terapeutski deo u tom aparatu je unapred uprogramirano aparat. Aparat je mnogo fin, ja ga volim kao jednog jako dobrog druga zato što ima mnogo, mnogo podataka. Znači on testira i čakre, i akupunkturne tačke, i meridijane, i patogena polja, odnosno polja koja kod nas ljudi mogu da budu agresivna, znači i Kerejeva, i Hartmanova, i Leove linije, i Sen-Đerđeve linije, i elektromagnetni smog, i note, notni sistem, i puno, puno stvari. Recimo samo emotivni panel za testiranje ima nekih preko 700 stanja emotivnih opisano i tako. Znači, ceo taj jedan test pokaže meni oko 10.000 podataka. I sad šta je ono što je interesantno? Vi vidite, znači, da je nekom energija sljuštena maltene, ako pričamo o čakrama, do nivoa crvene boje. I ako pričamo o deci, recimo to se dešava kod dece kad se odvaja od roditelja, kad se kreće u obdanište, kad se kreće u školu, kad je dete jako bolesno, kada je loša situacija u kući, kad se mnogo svađaju, kad je neposredno posle razvoda, kad je dete generalno preosetljivo itd. itd. Kod odraslih ljudi se to sreće vrlo često u današnje vreme kada se, pošto se jako malo ljudi u ovoj našoj zemlji ima neku stabilnost u životu, da kažete da ima miran, sređen život i da ne razmišlja o egzistenciji, da sve tako nekako fino teče kao dobra voda. Sreće ste kao ljudi koji recimo su, kojima preti otkaz, da će izgubiti posao, kao ljudi koji su teško bolesni, kao ljudi koji su također u razvodu, gdje neki emotivni krah i tako dalje. Vidi se znači poremećeni nivo akupunkturnih tačaka, meridijana i svega toga. I sad ono što je interesantno, ja uradim to testiranje i ja naravno ne radim samo tako da razrešim pitanje stabilizacije energije kroz upotrebu bioprotektora, nego se tu dobije kompletan savez, znači i o ishrani, i o fizičkoj aktivnosti, i o vežbama, o tečnosti, ako treba da se posjeti neki drugi centar, znači za standardnu dijagnostiku tipa ultrazvuka, laboratorija, ako me nešto jako zabrine. I pričamo o tom nekom združenom efektu.
I sad pravim, posle izvestnog vremena pravim neku kontrolu. I ono što je interesantno, znači čovjek je dobio kompletan savjet za sva ona polja ometanja, znači ako je ishrana, ako je neka greška, ako je neko se rodi sa genetskim oštećenjem, neko je imao dobro telo, ali ga je nebrigom pokvario, neko ima prirodno jako vitalnu silu u sebi i lako se oporavlja i može dugo da trpi, to ono što naši ljudi kažu, moj deda pušio 100 godina i ništa mu nije bio. Ja ne pušem, a dobio sam tumor na plućima itd. itd. Znači, o razlozima možemo mnogo pričati jer mnogo faktora utiče na sve to, ali kažem, kada dođemo do toga da napravimo kontrolu, vi vidite šta ste na kom planu radili, šta ste uradili sa ishranom, znači kako se je korigovalo nutritivni status, znači uradim pregled aminokiselina, nezaštićenih masti, vitamina, minerala, oligominerala, toksina, hormona, antitela, svega toga. Znači, to nam je nešto što je vezano za našu biološku moć, da se konsolidujemo sa onim što moramo da unesemo. Znači, da se diše, da se pije voda, da se spava i da se nešto jede, mora. I onda posle toga proveravam energetski status, gde ja ponovo uradim ono testiranje na zračenja koje su za nas nepovoljna i vi vidite da tih zračenja ima, da ta zračenja i dalje deluju, ali na jednom drugom panelu na aparatu ja vidim da je odgovor organizma promenjen. Znači da smo mi tim jednim finim pristupom, kada smo telu dali ono što mu zaista treba, kad smo sklonili greške u ponašanju, kad smo sveli na minimum greške u stilu života, sad vi ne možete da tražite se čovek, da čovjek menja stan, da ne znam, da promeni zanimanje, tek tako, znači ima nekih stvari koje će uvijek ostati kao neki faktor koji pravi problem. Ali vidite da i pored svega toga, kada ti faktori nastave da deluju, faktički da se telesna sinhronizacija mnogo lepo koriguje, da se telesna energija diže, da dolazite do toga da kada se čovjek uskladi sa onim svojim potrebama, upravo ono što je malo pre Steva pričao, da ne gledamo samo, da se ne budimo trendovima. Sad ne znam, sad pričamo o cerealijama i sad svi ujutru listom sipaju jogurt i cerealije i tako dalje. Nije za svakoga i nije u isto vreme i nije da li ćete jesti sirovi ili ćete praviti kašu i nije tip da li će biti pšenice ili ovas ili ječam i tako dalje i tako dalje. Znači nema ništa po ključu, nema ništa generalizovano, znači svakom je individualan pristup zato što je svako od nas kosmos za sebe i deo, znači velikog kosmosa, ali u svakom slučaju ono što se kod svih nas potvrđuje, to je da ta neka bazična biologija faktički i tekako zavisi od polja u kojima živimo i da se ta polja jako lepo mogu iskorigovati bioprotektorom. Ja sam nekada koristila i neke druge, ajde, to nisu uređaji, ne mogu da kažem da je aparat jer to ništa ne radi, to stoji i to vam pomaže, ali da kažem da je to predmet. Objekat, recimo tako da kažem, ne znam kako da kažem, koji bez obzira da li stoji horizontalno ili vam je zapao negde ili stoji na šreh ili stoji gore ili dole, u svakom slučaju u nekom životnom prostoru ove visine štiti sasvim dovoljno, ako pričamo o tom nekom prostornom, da pomaže da se vaše telo dobro sinhronizujete, da nemate odlive, da nemate odlive energije, da nemate bacanje energije i da ono što je neka vaša genetika se maksimalno dobro iskoristi za vašu sreću, za vaše zdravlje, za vaš kvalitetan život. I još ako tu pridodate malo nekog truda da malo naučite nešto ishrane, da se malo nešto hoda, da se malo čita, da se malo prošire vidici, da ne budemo negativni, da ne živimo u strahu, da se malo poradi na nekom opštem obrazovanju i duhovnosti, vidjet ćete kako se čovjek zaista onako epohalno menja i kako ljudi koji su po 20 godina patili od nečega što se smatra kronična bolest i neizlečiva bolest kao što je astma, kao što je visok krvni pritisak nepoznatog porekla, kao što je dijabet, kao što je psorijaza, degenerativni artritis i neplodni brakovi posle 10-15 godina lečenja i svega, kako se čovjek dovodi u fazu da se telo samo organizuje i vraća na onaj nivo aktivnosti koju nam je Bog dao svakom pojedinačno. Znači, mi smo imamo neki svoj biološki kapacitet, taj smo kapacitet mnogo potrošili načinom života, načinom ishrane, svim onim što se dešava na planeti Zemlji sada.
ali sam malo tu da sa nešto lepih informacija i sa korišćenjem svega toga znači što imamo oko nas, a to tu apsolutno dolazi na prvo mesto čišćenje energije nas samih, znači pravljenje dobre energije, energije koja će za nas biti adekvatna, prosto vidimo veliki zdravstveni napredak. Ja ne znam da li on, naravno, ja sam zaljubljenik u životinju, ono što mene mnogo raduje to je što postoji bioprotektor za životinje, ja sam koristila neki prototip ranije, to sam iskukala dok je sam redan bio napravljen, izmjaukala sam da ga dobijem, vi ćete lako narezati, ja hoću za moje kuće da imam i tako dalje. Ali stvarno se i kod životinja se potpuno poklapaju efekti kao i kod nas. Još ako uz to iskoristite nešto pa imate terapeuta koji homeopate ili akupunkturolog ili biorezonantnu terapiju, vidjet ćete kako život može da bude potpuno nepredvidiv u nekom pozitivnom smislu. I eto, da se zahvalim zato što postoji ovakav jedan proizvod, jer kažem, ja sam koristila i neke druge stvari, pa imate stvari koje morate da sunčate, da perete, da menjate baterije ili nešto s elektročipovima pa se zapune, pa kupujete nove. Ja sam, s jedne strane, to možda nije dobra osobina, ali ja se vezujem za svoje sitnice. Ja volim kad je to nešto o čemu ne moram mnogo često, što ne moram da mislim. Znači, kupila sam jednom i kažem, to je kod mene i ne moram da razmišljam da li će delovati, koliko je sati, jesam promenila bateriju, je li dobar napon u bateriji itd. Zauvek traje, što je popularno u današnje vreme. Eto, to nam je onako ukratko sa nekog medicinskog aspekta i iz iskustva osobe, kažem, koja se bavi energetskom medicinom dugo godine.